Dobar dan, ponovo smo u studiju. Ja sam i dalje vaš domaćin, Ratko Femić. Vi gledate uz jutarnju kafu s kurirom. Opet gledam u pogrešnu kameru, ali sam se ispravio. I taman smo načeli jednu temu. Moja prošla gošća i ja, Maja Videnović, pomenula je gradonačelnika Sinišu Malog i rekla je da će građani uglavnom da ga pamte po brojnim aferama i nije mogla da se seti koje su to sve afere. Evo sada, moj novi gost, mislim da će moći da se seti svake od tih afera, jer svaku od tih afera su upravo oni otkrili. Moj gost je Stevan Dojčinović, glavni urednik Mreže za istraživanje kriminala i korupcije KRIK. Zdravo, Stevane, dobrodošao. Ajde, meni je povod što sam te pozvao, što KRIK sad obeležava drugu godinu postojanja. Imali ste taj drugi rođendan pre neki dan i nešto neposredno pre toga dobili ste jednu međunarodnu nagradu. Pa da, zapravo dve godine će nam biti sutra, tako da sutra obeležavamo dve godine sajta. I mislim da za tih dve godine smo poprilično, evo, stigle evo, i mleko za kafu. Tako da, ne, prava kafana, domaćinska. Tako da, tih dve godine meni izgleda kao nekih minimum pet, onako, mentalno, pošto smo dosta i priču uradili i bilo je dosta različnih dešavanja vezano za naša otkrića i frke i problema. Tako da je baš bio jedan jako zbunjiv period, ali ćemo i nastaviti dalje s tim. I naravno, Siniša Mali je nešto što je praktično obeležilo bar prvu godinu našeg postojanja KRIK-a, našeg portala, jer smo mi otvorili ovu priču čuvenu oko 24 stana. To je još bilo negde na jesen 2015. Znači, odavno je prošlo. I sa njim smo nekako otvorili taj serijal zloupotreba koji je gradonačelnik bio vezan, što nas je nekako promovisalo. Kasnije smo imali i druge priče o drugim političkim akterima i kriminalcima. To ti je dobro, o drugim političkim akterima i kriminalcima. Dobro, negde se to i miksuje. Mnogo je teško u Srbiji sada se razdvoji to tačno kada analiziramo jednu osobu. Mnogo je teško da se razdvoji da li se on bavi kriminalom ili politikom. Da, kriminalom, politikom ili radi za službu ili je, ne znam, navijač. Znači, jako retko se može jedna osoba da čisto onako izdvojiti, jer kod nas je to tako izmešano. Da se stavi u jedan folder kao u jednu firmu. Pogotovo kriminal i politika, to baš se onako poprilično poklapa. Mi imamo više ljudi, na primjer, u našoj vladi koji imaju jake veze sa različitim kriminalnim grupama. A to u nekim bivšim vladama, verovatno, ne u ovoj. Pa ne, i u ovoj. Mislim, u ovoj vladi? Pa mislim, sve što smo otkrili to je i sada, ali da, nije se ništa mnogo promenilo. Imamo istu vladu sada kao što smo imali pre par godina. Naprimjer, evo tu najpoznatiji slučaj je... Samo da ti kažem nešto, pre nego što to izgovoriš. Moja je dužnost, jeli, kao tvog kolege, da te upozorim. Pošto je Dejan Anđus pričao nešto kod mene u emisiji, pa je posle toga pozvan bio na informativni razgovor, a posle našao, ne znam, našli su mu onih 30.000 obeleženih tamo, tako da ako ti neko ponudi ovih dana neke novčanice, ne prihvataj čak ni dug da ti vrate. Pazit ćemo na to, mada... A sad možeš da nastaviš. Ne znam šta je stvarno pričao u posljednjoj emisiji, nisam gledao, ali još i ne znam taj slučaj Anđus. Evo, kaže ti, evo, vratno i tvojim gledacima... Dobro, posljednjom pričam to skoro svakog dana, nego ti nama ovo sad si mi baš iznenadio, jer ja znam, bilo je lopova u nekim prošlim vladama, ali gde, brate, u ovoj koje vode neki tamo pošteni ljudi koji mnogo rade, skromni, ne znam, recimo, bivši predsjednika sada... Bivši premijer, a sada predsjednik je najskromniji od svih predsjednika i premijera koje smo vidjeli. On ima samo tu garsonjeru od 30 kvadrata. Pa dobro, ali to nije tačno, jednostavno. Pa to ste vi našli da ima 30 kvadrata samo. Pa ne, nismo to mi našli, kako? Pa da se vodi na njega. Ne, on je prijavio, ne, kako to... Postoji garsonjera od 30 kvadrata koju predsjednik Aleksandar Vučić ima na njegovo ime, ali da? A ono što smo mi radili, mi smo gledali za svakog od ministara, smo istraživali šta ima on i njegov uži krug porodice. Tako da smo mi za svakog gledali roditelje što imaju, brat ili sestre ili deca. Tako da ako tako s jedne strane gledamo šta imaju na sebe, vidjet ćemo da su svi naši ministri manje više golje. Znači, rekao šta ima. Svi oni lično su vlasnici neke male kvadrature, nekog malog stančića, ali međutim, kad se pogleda supruga i taj krug oko njih, dolazimo do onako poprilično velike imovine. Pa vi gledate i supruga i suprugu. Pa dobro, ali evo, na primjer, u slučaju predsjednika, on ima tu garsonjeru od 30 kvadrata
I odmah pored garsonjere, znači zid pored, ima stan od 120-130 kvadrata koji vlasišu njegove supruge. Znači stan do stana, ali? Pa da. E, tako da, hoću kažem, a pogotovo suprugu rađu u neko koju najružu... Pa dobro, pa je li on kupio taj stan? Nije, to je ona kupila taj stan. Dobro, to se vodi kao praktično ista imovina. Onda ako gledamo njegove roditelje... A ko je njoj prodao taj stan, ajde? Od koga je ona kupila taj stan? A to je zanimljivo, ona, na primjer, supruga od predsjednika je kupila stan od ovog čuvenog... biznismena, mislim, nije čuvenog, više njegova kompanija poznata nego on, koji zove Slobodan Kvrgić, a on je poznat kao vlasnik Win-Vina. E, molim te, stani tu, nastavit ćemo, ali imamo uključenje. Izvolite. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, pomaže Bog i sreća vam praznik. Tupko je ovde. Bog ti pomogao. Ušto volim kad radite na praznika, ja uživam. A koji je praznik danas? Pa, ako si komunista kao što jesi, to je dan ustanka, 7. juli, a za nas, pravoslavce, danas je Ivanjdan. Meni je praznik 13. juli. I ovoga dana, i da pozdravim svoju braću našu napaćenu na Kosovu, teško je tamo Srbim biti, brate moj. Jeste. Ajde da nastavimo mi, što bi rekao veliki Njegoš, uvek bolje vidi onaj na brdu nego onaj pod brdom. Prijatelju, ti kažem, pošteno volim pare, ali ne bi sad bio predsjednik države ili premijer ili bilo kakve funkcije ni za svo blago ovoga sveta. Sad se lomi istorija, a naš narod je rekao, velikaši, proklete vam duše, na komade razdrobiste carstvo. Slušam ove tvoje goste i prosto ne mogu, moram, pazi, naš ovaj veliki narodni lekar Vasa Pelagić, on je rekao za te psihofizičke osobine, da čovjek bude normalan, važne su dve stvari, ili redovan seks ili kupanje ladnom vodom. E sada, čini mi se da ovi tvoji gosti, šta da ti kažem? Evo recimo da uzemo gospodina Živkovića, nikakvog političara, još goreg privrednika koji je bio pre neki dan, i on zamera predsjedniku države da kleči tamo u Briselu. Ne da treba da kleči, nego treba da ljubi u zadnicu. Jer naš narod kaže, onaj ko se moli ja po razredu, treba da ljubi u zadnicu. Taj se ne ljuti. Vidjeli smo njega, hvala Bogu, ta demokratska stranka nikad više neće da se vrati na vlast. Šta drugo da ti kažem, prijatelju, eto, i moja hvala, odluka hvala, pogrešna, Tupko. Kao građanina. Hvala što nas gledaš. Ne, samo ti kažem. Reci. Moja pogrešna odluka, mene kao građanina i roba Božijeg, košta samo lično mene ili eventualno moje porodice. A političari i njihove pogrešne odluke, ceo narod strada. I veruj mi, ne tu znam se slažemo. Ti... Molim? Tu ćemo da se složimo. I sad sam u velikoj dilemi, slušam saopštenja i Željka Mitrovića, Boga mi i Bašanovića. Sad ne znam kome carstvu da se privolim, kome da verujem. Da nisu možda oni obe u pravu, i jedan i drugi. Šta ti misliš? Vidi, Tupko, u ovoj emisiji ja postavljam pitanje. A, dobro, izvini. I evo samo dva stiha od čuvenog pesnika srpskog Petra Pajića, ne vjerujem da si čuo za njega. On sve to je objašnjava vrlo lako. Srpskog vođu Karađorđa ubio je drugi vođa. Mesto gde je bilo klanje, Srbi zovu Radovanje. Ubijenom i ubici dignuti su spomenici. Sad se svaki Srbin bije sa dve svoje istorije. I pitanje za tvoj gosta, pošto me to nisi pitao, šta kaže na onaj divan, onaj dijalog u Čačku što ja podržavam? I da li se sjeća šta je Katica rekla u Radovanu Trećku, kad je pitala svog tata šta ćemo sa kulturom u Radovanu? Šta je njoj Radovan odgovorio? To me baš interesuje. Ajde, reci nam ti da skratimo neizvesnost pa da nastavljamo sa emisijom. Tako je, brate, odmori se, opet su ti se pojavili podočaci. Ajde, vidimo se, čujemo se, Tupko, sljedeći put. Dobro, možemo mi da nastavimo. Dakle, stali smo kod ono, tog Win-Vina i vlasnika, kako ne, se zove stali, Slobodan. Znači, suština priče je sljedeća. Suština priče je da su, kao kažem, većina naših političara, pogotovo ovi koji su na vlasti, ministri, tako dalje, su poprilično onako imućni ljudi kad se pogleda. I kada se sabere ono što oni i uža porodica imaju, to je poprilično jako dobra imovina. Ali da,
Problem je taj što su oni po zakonu dužni, oni samo praktično, ono što možemo da vidimo na sajtu Agencije za borbu korupcije, samo ono što je vezano za njih lično. Znači šta lično ima taj ministar kao vlasništvo, međutim što imaju njegova deca, supruga, suprug, roditelji, to se ne vidi na internetu, na sajtu Agencije, zato smo mi skupili sve te podatke. I ono što je zanimljivo, vidi se da praktično su oni uvek prave tako da oni izgledaju kao golje, da nemaju ništa, dok njihove porodice su onako poprilično pune nekretnina. I to je slučaj apsolutno za svakog. Mislim, ako krenemo od predsjednika, mislim da tu smo izračunali oko 1.300.000 evra je samo vrednost onoga što u Beogradu od nekretnina ima. I kada ste to objavili, premijer tadašnji je rekao što mu dirate porodicu. Dakle, kakve veze ja imam sa stanom moga brata ili stanovima i kućom mojih roditelja. Pa da, mislim, kad ste premijer, kad ste ministar, tu je porodica malo druga stvar. Znači, druga stvar je porodica jednog običnog građana, drugo kada ste eksponirana figura. Naravno, mi tu nismo ništa ulazili u neke privatne detalje, takve stvari, već smo samo gledali šta posjeduju. Znači, šta imaju nekretnina, da li su neke kredite podizali kod banaka, da li su sa nekim firmama poslovali, to je potpuno javna stvar. Znači, ne možeš jednostavno da postaneš ministar i da kriješ od javnosti imena svojih članova porodice. Znamo da je ovdje bio problem čak kada se drugi put ženio tadašnji premijer Aleksandar Vučić, da je to bila velika drama kod toga, to niko nije smio da objavi. Ali to je jednostavno u svetu svuda prihvaćeno, čak i Putin kad se razveo, to je bilo objavljeno po svim ruskim medijima. Tamo je situacija, da kažem, čak i više nego ovdje pritisnuta i stegnuta što se tiče medija. Ali imamo još jedno uključenje nekog od gledalaca. Gledalci su ovdje prioritet. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Je li to naša televizija, jeste? Jeste, izvolite, u programu ste. Iz Indije zovem penzioner, pozdravljam vas i želim da par pitanja postavim gostu i vama, da li može? Može, izvolite. Ja nisam u nijednoj partiji, niti želim da budem. Znači... Dobro, ajte da čujemo pitanja. Pitanju su sljedeća. Meni je puno odbijeno, na primjer, od penzije u toku ovoga poreza za solidarnog i tako dalje. No, međutim, odbijeno šta da mu radimo, nije samo meni, nego i mnogima. Mene interesuje televizija, vaša, pošto eto ja često uključim. Gdje je onaj reporter što je bio ranije, krupniji onaj reporter? Otišao tetke da donese lek. Interesuje me to vaš gost, znam čovjeka od ranije i ovo sve. Interesuje me to u levom uglu vaše gore kurije. Šta vam to znači? To je emisija markirana, dakle emisija se zove Uz jutarnju kafu sa kurirom. Da. Pa me interesuje, pa moja plata, odnosno penzija, bre, on je ukrao, bre, čoveče. A ko vam je ukrao? Pa u kurir, ukrao mi je, bre, penziju, bre, i sve živo. A kako vam je kurir ukrao penziju? Jel vam kurir smanjio penziju? Ukrao mene svoj bre, ukrao iz razvojne banke 3 miliona, razumeš ti, nikad nije vratio. Ukrao je, nije platio porez, I on vam je, i kurir vam je smanjio penziju. Kurir vam je smanjio penziju za 10%, pa nešto kao povećao i dobro. Jel imate još neko pitanje? Nemoj da ga skidaš. Ode čovek. Ali dobro, mi možemo da nastavimo. Dakle, Stevane, ali vi ste u toj, kako bih nazvao to, mapi, imovinska karta političara, objavili ste imovinsku kartu nove premijerke. Međutim, nije interesantna, ajde, ona je ušla u politiku kao imućna, nego imali ste jedan autorski tekst vaše koleginice, čini mi se Bojana Pavlović, jeli, koja objašnjava zašto je u stvari interesantan taj izbor. Zašto je Ana Brnabić po vama, po toj vašoj analizi, izbor Aleksandra Vučića? Pa ne, ono što je bilo bitno jeste da smo, ono što smo mi otkrili istražujući njene poslove imovinu, da ona je u stvari poprično bliska tom okruženju premijera.
poput ljudi poput Siniše Malog, tog advokata Igora Silovića i tako dalje. Tako da ono što je bitno da ona je iz te ekipe i sa tom ekipom povezana dosta dugo. Tako da to ruši tu ideju koja je plasirana da je ona samo tu dovedena kao neki stručnjak koga oni praktično ne poznaju, van stranačka ličnost koja nema nikakve veze s njima. Dakle, ona možda nije u partiji, ali je lično povezana. Da. Ona je pravila firme sa ljudima oko premijera. A sa kim? Sa Sinišom Malim? Ne, ona sa Sinišom Malim je išla, mada su oni drugačije godište, mislim da dve godine je razlika ili tri između njih, ali su išli isto u školi, odatle se znaju, kako je ona sama rekla, a firme pravila sa Igorom Isailovićem. To je jedan ovako poprilično problematični advokat. On je nešto kao desna ruka Siniše Malog. Koji se pojavljuje u svim poslovima ovim koruptivnim, stoji iza tih nekih firmi. Da, sve poslove koje on radio, Siniša Mali, Silović je tu negdje mu je sulfirao, pomagao, ili mu je osnimao firme, ili ga je savjetao i tako dalje. Tako da ona sa njim još ranije firme pravila, mnogo pre nego što stigla u vladu, i vidi se da ona je jako povezana sa tim miljem. To znači da je neko ko je jako blizak ljudima iz vlasti, ali na ličnom nivou, ne preko partijsko. Tako da to ruši tu sliku da se ona jedan put pojavljuje niotkuda i kao stručnjaka je dovode. Mislim da ona je mnogo, mnogo bliže njima i da mogu poprilično da je kontrolišu i preko tih ličnih veza. To je suština priče, tako da mislim da ona nije neko osveženje po smislu neke stručnosti, nekoga ko će uspjeti nešto mnogo da izgradi. Što vidimo i posljednjih dana nekako poprilično onako pokazuje malo više, ne pokazuje neki autoritet koji premijer treba da ima. Znači mi sada nju kada gledamo vidimo kao neko ko potpuno sluša predsjednika što treba da se radi. Da, još smo vidjeli ovo pravdanje ruskom ambasadoru. Da, to je sramota, to je potpuno bila sramota. Čujemo samo, imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ja sam hteo ovako jednu konstataciju. Ajde, da čujemo. A to je koliko naši ljudi malo znaju realnost u kojoj se Srbija nalazi. Nažalost, mediji, pojedini mediji su tako sofisticirano ili čak bezobrazno ubedili naše ljude da nam je mnogo lepo u ovoj državi. Nažalost, lepo je što ste vi sa Kurirom krenuli u razobličavanje i svaka vam čast, to je i hrabrost uraditi tako nešto. Ja vas između ostalo pratim i na internetu i pratim sva ova dešavanja. Ali zabrinjava me činjenica da naši ljudi veoma površno i čak bi rekao neznalački raspravljaju o situaciji u Srbiji, pa ne znam, potežu Njegoša, pa potražu pitaj Boga koje pisce i tako dalje i tako dalje. Jednostavno ja vam želim da uspete, želim vam da u ovoj borbi pobedite, jer to je naša pobeda, nas građana. Hvala gospodine, hvala vam što nas gledate. To nije samo pobeda Kurira, hvala vam. Hvala. Dobro, ajde da vidimo, pošto smo pomenuli Sinišu Malog, a meni je interesantno upravo to, a čini mi se da sam i pričao to jednom ovdje, kako je krenuo taj spin. Naprimjer, kada ste vi objavili priču o ona 24 stana Siniše Malog. I sada tadašnji premijer se uhvatio za to, tvrdili su da Siniša ima 24 stana, gdje su mu ta 24 stana. Suštinski, vi nikada niste rekli Siniša Mali ima 24 stana. Pa ne, on je, tih 24 stana postoje. To su, da, to su ali kako, luksuzni... ste, kako je naslov bio? Siniša Mali kupio 24 stana. Da. Možda nije loše da objasnim čisto da gledalci znaju što je u pitanju. Ali mi smo otkrili da gradonačelnik Beograda 2012. godine, znači tu negde kada je formirana bila ova vlada, ne ova sad, nego kada čim je bila promjena vlasti velika u Srbiji, i on je tada bio savjetnik Aleksandra Vučića, koji je tada bio prvi potpredsjednik vlade. Šta smo mi otkrili? Da je on u Bugarskoj kupio 24 luksuznih nekretnina, što je bilo potpuno nevjerovatno, jer ne postoji nijedan način da on može te novac da obezbedi. Te nekretnine sve zajedno vrede 6 miliona dolara, tako 5 miliona evra, da kažem. I sad imamo 24 luksuznih apartmana koji se direktno nalaze na Bugarskoj plaži, znači bukvalno su na Crnom moru na plaži. To onako bilo baš šokantno otkriće. Ono što je tu zanimljivo jeste da, sad ne znam koliko su vaši gledalci upućeni, ali postoje dve offshore firme. To su firme koje se prave na nekim egzotičnim ostrvima. I sada postoje neke dve firme koje su osnovane na britanskim Devičanskim ostrvima.
i te firme kad se prave po tim ostrvima, obično je jako teško otkriti ko je pravi vlasnik tih firmi. Znači, sada ja kao Stevan Dojčinović mogu da odem na Devičanska ostrava, na Kajmanska, negde na kraj sveta. Otvoriš firmu, a ne mora da se zna da ti stojiš iza te firme. Ti sebe ne prijaviš kao vlasnika i niko sad ne može da vidi ko je iza tih firmi. E tako ovde u ovom slučaju postojile su neke, postoje dve takve offshore firme i neko ko je vlasnik tih firmi, koji možda bude i Siniša Mali ili neko drugi, on je Siniši Mali dao u stvari praktično taj novac. Znači mi imamo papir da ga te dve firme ovlašćuju, da on odi da kupi te stanove. I onda je on otišao i kupio te stanove i on se vodi kao menadžer tih stanova. Znači on je jedini na ovom svetu koji ima pravo da ih proda i da raspolaže s njima. Ne znamo da li je on iza tih firmi ili neko drugi mu je da obezbedio taj novac za kupovinu, ali još uvijek ti stanovi tamo stoje i oni još uvijek. Znači dan danas Siniša Mali direktor tih stanova i mislim da je to jedno od ključnih pitanja kod nas je da se vidi odakle taj novac. Znači, odakle njemu 5 miliona evra da izvrši takvu kupovinu? Znači, kad kažem 5 miliona evra... U čijem interesu je li radio? Da, mislim kao 5 miliona evra, to je teško zamisliti, pogotovo sami vaši gledoci koji, evo, koliko sam razumao, jedva penziju krpe, tako da ne znam na koji način da... A zamislite 5 miliona evra operete za nekoga kupovinom 24 stana, od toga verovatno neki dobar procenat zaradite. Pa 5 miliona evra, evo, ne znam, možda mi pomogneš, kako bi smo to izrazili, od toga možda se gradi šta, ne znam koliko škola. Ja ne znam, ja se slabo... E, da sam radio to, kao ne bi bio novinar. Mislim, za mene je to ogromna cifra, evo sad i ni ja ne mogu da je... Da, ne mogu da zamislim. Ali hoću kažem, to su neke od slučajeva da je, nažalost, kod nas, zbog situacije koje jesmo, nijedan od državnih organa, sem Agencije za borbu protiv korupcije koja je jedan deo priču radila, ali tužilaštvo, policija se ništa nisu posvetili tom našom otkriću, a mislim da je to jedna od najdramatičnijih stvari da se otkrije, jer je tu u pitanju ogromna lova i političar je u pitanju i ne postoji jedan način na koji on mogao legalno zaraditi novac. Tako da se postavlja... I to nije zainteresovalo baš ni tužilaštvo nikoga? Pa ne, ja mislim da ih je zainteresovalo je pitanje šta možda uradiš, jer jednostavno kod nas... Imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Nebojša iz Bora, pozdravljam vas. Hvala, Nebojša. Obojicu, pardon, izvinjavam. Izvolite, Nebojša. Hteo bih da vam kažem jednu stvar. Sve političke grupacije koje su bile ovde, malo te ne sličan posao radi, a mi nikako da im stanemo na put. Znate, svi imaju Devičanska ostrava, svi imaju neke firme. Malo pre ste uključili jednog, ja mislim da je iz Indije. On čovjek ne zna ni šta priča, krivi vas za njegovu penziju, krivi svakog drugog i mu je kriv, samo onaj ko treba da bude kriv, on nije na tapeti. Ali dobro, gospodine, razumemo mi razočarane ljude, kad ostanete bez penzije, znate vi dobro kako je to. Ja sam penzioner i hoću da vam kažem jednu stvar, meni je PIO ukrao penziju jer mi nije promenio rešenje. Ja sam imao 40.000 penzije, oni su mi smakli ne znam za koliko tamo, za 10%. A šta kažete, izvinjavam se, šta kažete ovako kad čujete ove priče, naš gost sad priča kako se zarađuje novac, kako se recimo kupi 24 stana za nekih 5 miliona evra? Da vam kažem šta ja kažem, ja bih voleo da učestvujem, ali nemam pare. Nemam pare, nema ko šta da mi opere, nema ko ništa da mi uradi. Nema zašto pas da me ujede. O tome se radi. Znači, sve vlasti koje dođu na ovo i koji imaju neki svoj kriminalni kapital tamo nekako stečen. Pa setite se Dinkića, setite se tamo nekih drugih koji su bili. Oni su svi to radili, imali su te, iznosili su lovu odavde. Milošević, odneli lovu, kad će da vrate tu lovu? Da je lova negde na Kipru, nemam pojma, valjda je još uvijek tamo, ako nije preinačena i odneta. Ja mislim da je to davno raspodeljeno i potrošeno. Sve je u redu, ali to se treba kaži i treba da se zna. A ne da neko mati da mu je neki kurir kriv zato što mu je neko uzao. Neki kur mu je kriv, pa... Pa ne, ali pravi krivac treba da se nađe, o tome se radi. Pravi krivac. Ne mogu ja da krivim vas da ste vi što radite u kuriru ukrali meni 10% penzije. To nema šanse. To nema šanse. Zna se tačno ko mi je oteo i ko mi je ukrao. I na kakav način. Hvala gospodine, hvala što nas gledate. Dobro, to nije...
ovo čujemo razna mišljenja građana i sada sam ovaj građanin evo je rekao da stalno ta Devičanska ostrva, svaka vlast ima neka svoja Devičanska ostrva. Da, da, da. I vas uglavnom, da, da, ali vas uglavnom tako nalepe vas kad nađete neku aferu nekoga, onda ovi drugi likuju, jeli? A ovi vas optužuju da radite za nekoga. Da smo špijuni, da, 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 da. Soroša da radimo. A, tako. Dobro, ajde, postoji dve godine, ali pre toga ti si radio, recimo u CINS-u radio si neke istraživačke priče gde je verovatno bilo nekih drugih funkcionera koji su da, u nekoj drugoj vlasti bili, jeli? Da, da, pa radili smo, još kad sam bio u CINS-u, smo istraživali tadašnju vlast. Vi ste neprijatelji svake vlasti. Da, da. Imali smo tada priče o Đilasu, radili smo o Mirku Cvetkoviću, tadašnjem premijeru. Znači mi radimo isti posao tad i sad. To je suština priče. I kako god se promeni vlast, uvijek će da bude isto. Dok god su u opoziciji, oni će da nas podržavaju, kada su na vlasti, oni će da nas napadaju. Ali mi smo novinari, tako da mi otkrivamo afere, bez obzira ko je na vlasti. To tako i kada ovi budu nekad s vlasti pali, kada bude došla nova opozicija, mi će da ostanemo tu da jesmo. To je klasično. Samo, što tiče ovih Devičanskih ostrva, to jeste tačno, ovaj gledalac je dobro rekao, da svaka vlast ima svoje ostrva, i to jeste stvarno tako. Tako da, eto, Kipar, on je 90-ih bio popularan, ono Milošević, sve pare su iznošene i kradene preko Kipra. Sad su popularni, na primjer, Devičanski ostrov, to je sada hit. A razlog je zato što se Kipar dosta otvorio. Znači, sada sa 20 evra može da se plati preko interneta za 20 evra i može se vidi vlasnik svake firme na Kipru. Znači, od nedavno praktično to više nije tamo tajna. I onda tamo više ne možeš da ideš da se kriješ. Tako da su naše nove lokacije, evo naši iz vlasti su nekako shvatili da, eto, kao Devičanska ostrava, da su im, ne znam kako su izabrali to, ali poprilično onako dobro radi, pošto stvarno u ovom trenutku nemoguće da vidiš ko je vlasnik. Da, i bilo je dosta nekih funkcionera se povezivalo, odnosno nekih firmi. Ima puno, pa evo, da, ima ovaj, zaboravim kako se zvao, koji je bio savjetnik bivšem predsjedniku Tomislavu Nikoliću. Ovo je njegov glavni savjetnik. Ovo što je umro ili... Što je umro, da, on je imao... Predrag Mikić, da. Da, on imao firmu Devičanski ostrov, ima onda ovaj kum Aleksandra Vučića, Nikola Petrović. Nikola Petrović, da. Isto Devičanski ostrov. Znači, zanimljivo, vidjet ćemo da svi oni baš su tamo otišli. Znači, jednostavno, očigledno neku šemu su napravili preko nekih advokata i tamo prave firme. I to će tako da bude dok se opet to ne bude otvorilo, pa bude moguće tamo da se istražuje vlasništvo. Ali sada to je nekako ključna destinacija da političari idu, ne samo oni, kriminalci, da peru novac, da se kriju iza tih firmi, da kriju imovinu i tako dalje. Dobro. Stevane, da li vi imate problema, ti lično, da li imaš problema zbog posla kojim se baviš? Pa, znaš kako, uvijek stalno imaš problema zato što, kako kažem, mi šta god da uradimo, kako god da otkrijemo neku korupciju, što svi mogu da vide na našem sajtu krik.rs, ne znam koliko su tvoji gledalci upoznati s time, ali evo, savjetujem da odu da pogledaju naš sajt, jer baš sve što smo otkrili vezano za korupciju. Dakle, na Kriku možete da nađete i imovinske karte političara, ali ne samo ono što su oni prijavljivali u Agenciji za borbu protiv korupcije, nego i to šta ima njihova najbliža imovina. Možete da nađete dosije, priče, ne znam, o Darku Šariću, o Ceci Ražnatović, koji su još, ne znam, interesantni likovi tamo, Zoran Ćopić, ne znam, mnogo, mnogo, mnogo podataka, pa ko ima vremena i ko ima volje, stvarno može svašta da nađe tamo. Pa da, samo odu na krik.rs. I ono što je bitno u našem sajtu, osim u našim pričama, tamo mogu kliknuti da vide prava dokumenta. Znači, mi kada istražujemo, mi skupimo pravu dokumentaciju. Znači, mi nikog ne optužimo da nemamo neki papir za to i sve to objavimo na sajtu. Tako da svi čitaoci koji posete naš sajt mogu da odu da kliknu i da se uvere da je to tačno. E sad, s druge strane, imamo problem što ovi drugi mediji, nažalost, koji se i više čitaju nego mi, poput Informera, Pinka i tako dalje, oni nas uvijek napadnu kad god neku korupciju otkrijemo. Zato što a da, one... to je tako nekako umreženo. Ti se prvo pojaviš na naslovnoj, jeli, Informera i onda završiš tamo onaj minut, dva koji traje nekad 5, 6, 7, 10 minuta. To se i meni desilo, ali problem što mi, kada kažemo, kad otkrijemo neku korupciju, mi stvarno imamo papire sve za to, a nas kad Pink Informer optuže, oni nemaju nikakav dokaz za to. I ja kad sam čitao tekstove o meni koji su bili informeri na naslovnim stranama, to je samo gomila laži. Znači, jednostavno, potpuno lažno i mislim, ja sam njih i tužio, naravno. A ne, ima i tačnih stvari tamo. Da se zoveš Stevan Dojčinović, naprimer. Pa da, ima nešto malo tačnih, a onda na osnovu toga oni iznose neke zaključke koje nisu tačne.
Kažem, ja sam tužio sam Informer, tako da to sad ide na suđenju. Mislim da ću to da ih dobijem, zato što oni uglavnom lažima te napadaju kad god nešto ti otkriješ o vlasti, pošto oni rade blisko uz vlast. Ali je problem što dosta naših građana jednostavno nekako lako potpadne pod tu medijsku kontrolu. Znači, bude žrtva toga i stano kreće da veruje tim lažima. Evo, na primjer... 100 puta ponovljena laž. Pa da, evo, ovo sada, na primjer, jedan od ovih gledalca je pričao kako, ne znam, Kurir je kriv za smanjenje penzija. Što, mislim, nema nikakve logike, ali ja sam to čuo, mislim da je to, da li je Pink, negde je to... Negde su to spominjali, stalno vrtili, da li na Pinku ili u Informeru. I to uđe u uvo čovjeku. Da, i uđe u uvo, znaš. I onda ti ne vidiš da, na primjer, premijer koji ti je smanjio, ti nije kriv, nego ti, ne znam, krive neke novine iako nema logike, i to je problem. Zato što naši građani nekako lako potpadnu pod tu neku manipulaciju. To je bilo i 90. kad je Milošević onako manipulisao njegovim medijima i sad to opet se radi preko Pinka, Informera uglavnom. I to je onaj problem svega. Znači, nije ni problem što nas napadne, ne znam, Informer i što objavlja neke laži o meni, nego što stvarno... Ali recimo, evo šta je meni, kada Informer objavi fotografiju, ti se vidiš sa nekim koji je možda tvoj izvor. I objave fotografiju koja je kao da je napravljena u prolazu, dakle, da je neko prošao pored vas i da vas je fotografisao. Meni to ovako, kao nekom ko se bavi novinarstvom i ko je pratio te bezbednosne teme, je očigledan dokaz da si ti bio pod pratnjom, znači da je tebe neko pratio. Pa ne, nas prisluškuje i prati BIA non stop, ali to imamo i dokaze, nije... Da, i koliko to vama, kako da kažem, koliko to vama otežava posao ili kako vaše porodice reaguju na to? Pa mnogo otežava, znači kad vi radite svoj posao, a konstantno vas neko prati, prisluškuje vam telefon, gleda šta pišete preko maila, preko Facebooka, ne znam već koliko nemam do kraja detalje, tačno što sve radili. Ali imate dokaze za to da BIA vas prati, dakle... Pa da, naravno, mislim to, jer kada je to izašlo u Informeru, oni su praktično objavili neki taj izveštaj o meni iz BIA, ili kako se zove, analitička kartica, nešto tako, što se može prepoznat po samom, ima specifičan govor kako BIA piše, to se može vidjeti, dati li termini koji koriste. Jezik, terminologija. A kada je to bilo? To je bilo pre malo više od godinu dana. Dakle, to je bilo za vreme starog rukovodstva u BIA. Pa dobro, staro novo isto je, manje više. Pa nije, sad je ovaj došao iz Kruševca i ti si iz Kruševca. Da, ali čovjeka u životu nisam vidio, nije toliko mali grad. Sad neće da vas dira. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ja sam htjela samo da nešto pitam, da nije ovih 24 privatizacije za koje nas pritiskaju stalno, a čula sam da su rešene već od 2009. godine, isto je u Fioci, a u njih je bio umešan Mali, pa 24 privatizacije, 24 stana, ima tu neke veze, zašto stoje u Fioci, a pritiska nas i Evropska unija za 24 privatizacije. A rečeno je više puta da je Siniša Mali učestvovao u tim privatizacijama koje su problematične. I čula sam da su rešene. A drugo, i za ove koji slušaju Đuku pa su nešto neraspoloženi prema vama, neka samo pogledaju njihove poslanike u Skupštini, da li su oni predstavnici njihovi, što su ih izabrali, ili oni samo tu dođu da glasaju. Ja ne vidim da su oni predstavnici svojih glasača u Skupštini, uopšte se ne brinu za taj narod koji ih je izglasao, nego sede tamo da bi izglasali nešto što je po volji. A ovo što kažete sada BIA i šta ja znam, to nisu državne institucije, to je Vučić jednostavno postavio ljude koji će njega da obezbeđuju, njemu da donose informacije i šta ja znam, to je Vučićeva jedan kružak koje se zovu samo državne institucije, a to nema pojma sa državnim institucijama. I ovaj prvi što je rekao u vezi onog seksa da im fali, šta ja znam, ne znam da li se predsedniku, da li predsedniku to fali nešto, pa je zato takav, ne znam. Dobro, hvala vam gospođo što se javljate, hvala što nas gledate.
Da je potpuno u pravu za te 24 privatizacije. Šta se desilo sa tim? To je kao bio neki uslov, mi to kao rešavamo i šta? Pa, ono što se desilo, očigledno da neki ljudi koji su sada na vlasti su duboko povezani sa tim slučajima i mislim da je to jedan razlog zašto ne mogu da reše. Evo, na primjer, skroz je gledateljka u pravu da je Siniša Mali, on je za nekoliko privatizacija tu povezan. Jedna od njih je čuvena privatizacija Beopetrola. To su bile naše pumpe, poznate nekad, koje smo prodali ovoj ruskoj firmi Lukoil. I ono što je Savjet za borbu protiv korupcije otkrio, da je tu bilo u suštini velika pljačka. Jer je praktično Mali se tako dogovorio sa Rusima. Tada sadašnji gradonačelnik Siniša Mali, on je radio u agenciji za privatizaciju. Za privatizaciju, to je kada bilo, koje godine? To je bilo od 2000. do 2003. Tada, za vreme... To je, Mirko Cvetković je bio direktor agencije za privatizaciju u to vreme ili posle nešto? Ne, smenjivali su se stalno direktori, ali to je onako promjena posle 5. oktobra. On je vodio sektor za prodaju tih velikih firmi. Sektor za Siniša Mali. Da. I on je tu, mi smo otkrili nekoliko tih koruptivnih poslova. Prvi je ta privatizacija Beopetrola. I evo da pojednostavim što je stvari tu desilo, on se dogovorio s Rusima tako da, kada im je prodao te Beopetrol, ideja je bila po ugovoru da su Rusi trebali da investiraju neki novac u te pumpe, da ih malo oporave, jer to bi uslov za prodaju. A oni što su stvari uradili, Rusi su tu uzeli pa su zadužili sam Beopetrol, znači stavili su imovinu pod hipoteku i podigli kredite od banke, pa onda taj novac uložili. Znači, praktično oni ništa svog novca nisu uložili, da. Već samo izvukli i opteretili kreditima Beopetrol. To je klasična prevara koja se dešava u privatizacijama. A dobro, da li je Siniša Mali bio svestan toga, učestvovao u toj prevari? Da, jer njegov posao je bio da pazi na to. Znači, on je vozio taj sektor koji nakon što prodaš ti moraš kao država da paziš da se sve poštuje. I oni su kršili to. Ne samo to, imamo drugi slučaj, da je isto on bio uključen, je ta privatizacija tog alfa proteina se zove. To je jedna firma koja je proizvodila ovu detelinu i upravljala je na 10 hektara državne zemlje. I šta se onda desilo? Desilo se da je agencija za privatizaciju, tada još tamo bio Siniša Mali, je prodala jednom biznismenu tu firmu. On je ugasio proizvodnju, znači otpustio radnike, završio tu stvar, a tu zemlju, tih 10 hektara državne zemlje, koja nije ni pripadala toj firmi, on je poklonio firmi Siniše Malog. Znači, Siniše Malog tada ima jednu firmu, to se dešava još 2002. I on mu pokloni 10 hektara zemlje i on pokrene tu da pravi ono gnojivo, to je kao neko đubrivo za šampinjone. I dan danas je država već, evo, koliko je prošlo, 15 godina ne može da vrati tu zemlju. Znači, ima taj proces... A to i dalje je u vlasništvu Siniše Malog? Da, i on dalje vodi. Kakav je car. Da, i evo država još uvek ne može to da vrati. Sad trenutno u Pančevu se vodi neki postupak koji traje 15 godina, ne znam da će ikad biti završen, da li da sudije ne smeju uopšte da tu presude, da vrate tu državu zemlju. Opasan je, sposoban. I samo još jedan primjer, kratko ću, imamo treći slučaj koji smo našli, to sve može na našem sajtu, na Kriku, da se pročita. U jednoj privatizaciji proizvođača vagona, Bratstvo, to je jedna firma koja je bila u Subotici, velika, koja je proizvodila vagone. Tu smo, na primjer, otkrili da je imala jedna velika mađarska firma koja se bavila vagonima, koja je htjela da je kupi. Koji praktično rade taj posao po Evropi, hteli su da kupe u Srbiji, pošto su već radili sa našom firmom, da kupe i da je priključe tom njihovom sistemu. Međutim, oni su prevarili Mađare, jako su se sastajali s njima i dogovarali taj posao, i na kraju se postavi da Siniša Mali, koji je isto bio nadležan, on je bio direktno nadležan za tu priču, proda tu firmu svom jednom kućnom prijatelju, jednom biznismenu i svom ocu. Tako da rekao, njegov otac kao vlasnik kupi... Šta ti je tu čudno, pa kome će ako neće ocu svom? Pa da, to ti je problem ti da prevariš jednu krupnu međunarodnu firmu koja se bavi tim poslom, da bi prodao ocu i ovom. I to se na kraju završilo tako što su tu firmu, tog proizvođača vagona, oterali u dugove, radnici su opušteni, ta firma je praktično pred gašenjem. Na kraju se vratili državi kad je bila 10 puta gore stajna. Isisali pare iz nje i stvarno je car, ovaj Siniša Mali. Ali samo jedna stvar, znači tu ti je bitno, sad ako me pitaš, to ne mogu da se reše ti privatizacije, jer vidimo da sad ti ljudi koji su krali pre 15 godina, evo ih ovde opet u vrhu vlasti. Tako da se to stalno okreće. I zato mi nikad ništa ne može da rešimo u ovoj zemlji. Bili žuti lopovi pa došli ovde, sad su nekako plavo-crveno-beli lopovi. Tako da, i zbog toga mi nikad ne može da rešimo u ovoj zemlji, jer će stalno ti da se vraćaju nazad i tako će u krug da ide. Da. Imamo uključenje. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, Saša je na telefonu. Dobar dan, Saša, izvolite. Veliki pozdrav za vas u studiju. Hvala. Pozdrav za vas i studija. Jako puno pratimo šta radi Krik. Znači,
E sada imam ja jednu sugestiju, jedno pitanje i tako dalje i tako dalje. Evo ovako, znači posle 5. oktobra nije izvršena kompletna lustracija. I to je ogroman problem koji je prešao na tadašnje kao demokratske promene. Međutim, posle toga je dalje nastavljeno sa istim radnjama, tako da i kada je došlo do promene raznih struktura vlasti, DS, DSS, pa SNS i tako dalje, ni iz jednog prelaza nije izvršena jasna lustracija u odnosu na ovo što gospodin Dojčinović priča, a to je da li ste vi, gospodine Dojčinović, organizacija KRIK ili mi, kao građani, podneli određenim tužiocima, sudijama i tako dalje i tako dalje jasne dokaze i dokumentaciju na uvid? Ako jesmo, mi moramo da sada napravimo neke nezvanične komisije među sobom koje će te sudije da imamo evidentirane, te tužioce da imamo evidentirane. Kada bude došlo do promjene vlasti, te sudije, nema posle, i znaš što je Stevan Đokov, sin, on je dobar privatnik, advokat, ovaj je dobar ekonomista, ovaj je dobar, nema dobar. Svako ko je sarađivao sa ovim diktatorom, sa okupatorom i sa ovim režimom, mora biti lustriran. Hvala lepo. Tu je problem što, mislim, mi sve što objavimo na Kriku, znači, ako odete naš sajt krik.rs, vidjet ćete svu dokumentaciju. Znači, mi sve što smo... Javno je dostupno i uz sve ima okačena dokumentacija. Dakle, ukoliko nekoga zanima, jednostavno, tužilaštvo treba da radi svoj posao, novinari treba da rade svoj posao. Ne možemo mi da radimo posao policije i tužilaštva. Pa to je, mnogo se očekuje od novinara ovde u Srbiji da, ali ja stvarno bih da možda idemo da hapsimo ljude, to je to. Ono što mi možemo da otkrijemo korupciju, da pružimo dokaze, i dokaze su stvarno na našem sajtu, svi papiri su tamo. Sve ovo što sam sad pričao o ovim krađama, privatizaciji, možete pročitati. Za sve ima papir. Sad je tu na policiji tužilaštvo da reaguje, jer tu se završava naša moć. Tu, ono, mi možemo da objavimo i to je sve što možemo da radimo i da pričamo o tome. To je to. I jednostavno, ono što je bitno da nekako sistem profunkcioniše. Znači, da imamo policiju, da imamo tužioce koji mogu da rade svoj posao, ali očigledno da to u ovoj situaciji koju sad jesmo, kako je ova vlast, da će to teško da se desi. Jednostavno, vidimo da ovde je problem toliko dubok, ne samo da ne smeju da hapse svoje, ajde da kažem. Znači, sad je, ovde je problem ne da... Ne samo što, ne znam, policija tužila što ne smiju da krenu kada otkrijemo nešto vezano za ovu vlast. Nego oni čak nisu ni hapsili ove iz prethodne vlasti kad pogledaš. Ove bitne neke igrače. Da, znači, ove neke krupne. Znači, tu jedno, mislim da postoji to nekakva... Znači, u nekim drugim zemljama kad je bilo promjene vlasti, bar je bilo te neke čišćenja tog prethodnog. Mi danas imamo ljudi još iz 90-ih koji su tu. A koji nisu samo se vratili s Vučićem, koji su se nekako uvek tako vukli već 20 godina. Znači, nikad ovde, to je ne znam ko je rekao i u pravu, ta lustracija nikad nije izvedena, što je bilo bitno, jer nikako nekako se nije očistilo te prošlosti. I onda mi imamo te kriminalce, biznismene, to je teško sad razvojiti, koji se stalno tu negde vrte i koji su tu stalno nešto bitnije već 20 godina. I to je veliki problem kod nas, što niko do danas stvarno nije presekao. Mislim, na neki način jeste 5. oktobra, ali nije dovoljno. Mi smo imali taj 6. oktobar i nekako nikad nije očišćena ta priča, što ja mislim da je mnogo bitno da se desi kao jednoj zemlji. Znači, na primjer, to se desilo u Nemačkoj. Kad je pao onaj nemački čuveni zid, koji je, jel da, delio zapad isto, kad je srušen... Berlinski zid. Kad je srušen. I jedna od prvih stvari, građani su upali u njihovu tadašnju Štazi, to je bila njihova tajna služba. Svi papiri su tad bili otvoreni iz arhiva i... Kompletno je bila smenjena. Da, mi smo posle 5. oktobra praktično stražarili tamo da oni spaljuju dosije i ne znam šta, zadržali to, da oni očiste tamo te nepodopštine. Da, nisu očišteni, ali to se radili u mnogim drugim zemljama, Čehoslovačka i tako dalje. Oni su otpustili sve te ljude. Pa onda proverili, pa nisu baš doveli nove, čak su vraćeni neki ljudi, ali su prošli proveru, dakle, i to je urađeno tada. Kod nas su svi ti kriminalci, ti koji su zloupotrebljivali službu, svi ti iskorumpirani policajci, još uvek tu i jednostavno još nije bilo to neke tog pravog, kažem, čišćenja, što je nekako bitno za svako društvo da se nekako u jednom trenutku pročistiš, ali da, to je... Ajde, imamo jedan
naslov u Kuriru, slučaj Sava Mala, Saša Janković kaže, režim nas pravi kompletnim idiotima. Dakle, više tužilaštvo se sad oglasilo nenadležnim posle godinu i više meseci, to je sad kao na nekom osnovnom tužilaštvu. Šta se tu dešava ovo? Da li se ovo svesno nas kao prave stvarno idiotima guraju za starenje? Ja sam još pre pola godine, mislim da sam imao taj komentar da će ovo da se desi. Mislim što nisam predvideo da moram sad da budem vidovit, nego jasno. Šta se tu desilo? Znači imamo taj slučaj Sava Male koji je onako bio baš dramatičan slučaj i koji su u stvari mediji rešili u javnosti. Znači policija, tužilaštvo, skoro ništa nisu radili do sada, ali ceo slučaj maksimalno rešen. Mi znamo da je tu bio Siniša Mali upleten, bar kako njegova bivša supruga ispričala, šta se desilo i tako dalje. Ali očigledno da vlast ne želi to da reši jer dolazi bukvalno ceo slučaj da nije. A čiji su bageri tu rušili Sava Malu? Samo ti kažem šta su ovde uradili, jednu prevaru. Oni su dali slučaj da vodi tužilaštvo koje nije u njihovoj nadležnosti i onda su oni to razvlačili godinu dana da bi tek sad posle godinu dana to tužilaštvo kao postalo svesno da nije u njihovoj nadležnosti. Kao u bok te, mi smo godinu dana vodili slučaj, a ne treba mi to da radimo. Da, i sad su oni prebacili na drugo tužilaštvo. Da. U pitanju je samo kupovina vremena, zato što očigledno vlast ne želi rešiti slučaj, onda kupuju vreme i samo ga odlažu. Slično se desilo ove nedelje, mi smo pisali o tom, ima drugi slučaj o Aleksandru Vulinu, sadašnji ministru vojnom. On ima na jako čudan način je kupio stan i Agencija za borbu korupcije veruje da se tu desila korupcija u tom slučaju. I onda Agencija za borbu korupcije taj slučaj dala tužilaštvu za organizovani kriminal 2015. I oni su preko godinu dana, evo do sad skoro dve godine su radili na tom slučaju, da bi isto, to se desilo ove nedelje, tužilaštvo za organizovani kriminal reklo nije u našoj nadležnosti. I dali se taj slučaj Vulin prvom osnovnom tužilaštvu. Tako što oni rade, oni su igraju, to se kaže ping-pong, kao s lopticama, prebacuju slučaj jedan do drugog. Sportisti. Da, samo da ga produže, kao su ti krupni političari u pitanju, da ga ne bi rešili. Mislim da je to suština priča. Vi ste prvi objavili snimke rušenja u Sava Mali. Da, to je bilo šta, kada se desilo? Dakle, sećam se, bio sam na nekom prazniku, da li je Uskrs bio ili tako nešto, bio sam u Crnoj Gori. Pa ste pustili to vi na sajtu, sad ću se da, da, usio mi se telefon i pokvarili su mi odmor i sve živo. Dakle, dobro, a i šta ti očekuješ, šta će da se desi sa tim slučajem Sava Mala? Ako se on tako razvlači, mislim, nije to samo Sava Mala kao Sava Mala, to je paradigma, inače, šta se dešava sa tim nekim velikim slučajima i kako se štite neke krupne zverke koje vrede još nešto nekim ljudima u vlasti. Taj slučaj je bitan zato što, kao i ovi drugi, postoji još takvih slučajeva koji vode direktno nazad do vlasti. I to u stvari taj slučaj je test za vlast, da li može da reši bilo šta što je vezano za njih. Jer oni jesu hapsili razne neke biznismene koji su iz prošlosti bili povezani sa Demokratskom strankom i tako dalje, ali mi imamo jedno veliko hapšenje gde su bilo koga taknuli koji je bitan iz njihove ekipe, jel da? I Sava Mala direktno vodi u vrh opet vlasti i to je najbolji test, praktično se vidi da li oni to žele i mogu to da reše i sad se vidi da ne, jer ga samo pravi farsu tog slučaja koji se jako lako rešava, to nije neki kompleksan slučaj. Znači nije to finansijski kriminal, znači ne idemo sad to pa da treba da istražuju Devičanska ostrava i tako dalje. Da, ovo se desilo u Beogradu, tačno se zna ko je naredio policiji da ne reaguje. Da, lak slučaj, ovo je stvarno lak slučaj koji već godinu dana nije ni blizu rešenja jer sad tek je na drugo tužilaštvo otišlo i vidjet ćemo kako će dalje trajati i tu jasno vlast pokazuje da njihovi ljudi su nedodirljivi za pravdu i da mogu da rade što hoće, makar rušili bagerima kuće, privatne objekte i restorane. I zato je taj slučaj dramatičan, jer pokazuje da ovdje jednostavno nemamo nikakvo, ni P od pravde, ali da je potpuno, imamo jedan sloj koji je gore zaštićen do kraja i da jednostavno ne možeš ti tu ništa uraditi. Dobro, ali dakle, tu su slobodni mediji koji treba da budu korektiv svake vlasti i koliko ste vi u stvari u problemu da vaše priče plasirate što većoj publici? Jer vi ih objavite na vašem sajtu, a koliko ih recimo medija preuzme? Pa skoro niko. Znači, to je jedan problem zato što imamo tu medijsku cenzuru. E sad mi radimo na internetu i mi imamo, ne znam, za prethodni mjesec imali smo i do pola miliona čitalaca za mjesec dana koji nisam čitali. Neki čitalci nas i doniraju, finansijski nam pomažu da radimo, to je jako bitno. Ali
I dalje smo na internetu. Znači, ono je mnogo bitno, Srbija nije baš toliko uznapredovala da preko interneta ti možda pokriješ sve. Dakle, ipak je štampa i dalje uticajna u Srbiji. Da, novine su još bitne, ali štampa uglavnom je cenzurisana. I naše priče teško će, ono skoro nemoguće, ne mogu da se pojavi ni u Blicu, da ne pričamo o Informeru, oni nas je napadnu, čim radimo Srpski telegraf, Politika, Večernje novosti, tu uopšte, što god mi objavimo, nema šanse da izađe, zato što se oni plaše da te stvari prenesu, zato što moraju da budu uz vlast. Kurir s vremena na vreme se menja, čas, evo sad opet vidim da sad pušta, pa onda vrat će prestane, pa će opet, ne znam, ne mogu da ispratim te... Kako ne možeš, pa stalno smo puštali nešto, stalno bar malo ispratimo, to je uređivačka politika. Pa dobro, imate periode one kad ste uz vlast pa protiv, ali, evo kažem, imamo Danas, ali oni, nažalost, oni ima mnogo veliku čitanost, a nema veliku čitanost zato što nekako tu je problem, što i narod nekako, kako kažem, ne ulaže da bude informisan, razumeš? Znači, ono što u stvari najviše vredi u ovoj zemlji je da imaš dobru pravu informaciju. I sad imaš novine koje su stvarno ozbiljnije poput Danasa, a koje ne znam koliko košta Danas, 40 dinara, ali da, ne znam koliko je. 40 dinara. I onda narod pre ode kupi Informer kako košta 20. A u stvari Informer je džubre da nemaš praktično, da te dezinformiše. Oni objavljaju to i sad u Americi poporno, zove se lažne vesti. Znači oni smišljaju lažne vesti. Fake news. Da. Ej, sad ti ako ćeš da uštediš ti praktično na sebi, da uštediš 20 dinara da kupiš Informer, onda ćeš ti biti loši informisan i, kažem, to je problem zato što nekako... Priči nikad kraja, nažalost, mi smo stigli do kraja ovog termina. Hvala ti, Stevane, ali bit će još prilike da razgovaramo, jer bit će još vrednih priča koje ćete vi da objavljujete. A mi se možda, nadam se, vidimo u ponedeljak.